Predškolci vrtića u Česteregu ovih dana zaista uživaju. Uz lepo vreme i novi stari mobilijar u njihovom igralištu, zabavni život ovih mališana mnogo je bezbedniji i zanimljiviji. Nekoliko pojedinaca dobre volje iz ovog sela učinili su da dvorište predškolske ustanove izgleda upravo ovako. Kao što sami imate priliku da vidite, sve je popravljeno i ajde da kažemo šta je moglo urađeno novo. Zamenjena je kompletna ograda, promenjene su kompletne stolice, odnosno ljuljaške, popravljene su klackalice, vrteška je opravljena, postavljena je i deo je postavljeno ove daske za sedenje i okrečen. Dobro. Moramo samo da pitamo ko je to finansirao i ko je bio, da kažemo, idejni tvorac da se tako nešto uradi? Idejni tvorac smo bili mi roditelji, nas par roditelja koje se udružilo i videlo da ovde postoji jedan određen problem koji traje već godinama. Nas par roditelja se udružilo i uz pomoć prijatelja i zajedno sa školom, da kažemo, kao jednim vidom podrške, smo odlučili da ovo saniramo, jer ovde idu naša deca u školu, išla su u vrtić, sada idu u školu i videli smo da tu postoji problem koji smo mi hteli da pomognemo i da rešimo, jer smo videli da taj problem niko ne rešava. Zajedno smo se udružili, deo finansirali, odnosno većinu sami mi finansirali i napravili smo to što smo napravili. Zatvorili smo od komšije ogradom. Trimer koji ste danas uručili školi, to je jedan jako lep poklon, jedan jako lep gest. Tako je, želeli smo i kao što vidite sve je pokošeno, domar to održava, ali smo čuli da škola ima problem sa tim trimerom, da nije njihov, da se stalno kvari i da ne bi imali taj problem. Nas par roditelja se udružilo, skupilo finansije i kupilo školi i kao što vidite danas predalo ovaj trimer koji će oni koristiti da sve bude kao što je do sad, uredno i sređeno, jer sve za našu decu. I evo možemo da vidimo da je zaista lepa ova ograda iz polja i iznutra i da deca ovde sad mogu bezbedno da se igraju i da roditelji sad zaista mnogo manje moraju da brinu, a ne samo roditelji, nego i upravo njihovi, da kažemo, nastavnici i vaspitači. Tako je, kao što sami znate, to deci mnogo znači. Ipak, kao što vidite, oni sve to koriste, uživaju i to je ono što je nas od početka i vodilo. Znači njihova sreća, jer kada vidite nasmejana lica, kada vidite kako oni to sa uživanjem koriste, znači uspeh se sam po sebi pokaže i zadovoljstvo je i cilj je ono što smo mi to i hteli, da to napravimo kao što smo i napravili. Ovom prilikom školi je uručen i nov trimer koji će u mnogome olakšati domarima posao i učiniti da trava bude uredno pokošena. Ja moram ovom prilikom da kažem ne da sam zadovoljna, nego sam srećna i tu moju radost dele i ostali iz naše škole, zato što se neko setio, zato što se organizovao, zato što je prepoznao školu kao još uvek dobro mesto u koje vredi uložiti. Kako školu, tako i decu i ovaj deo školskog dvorišta, odnosno dvorišta koji pripada vrtiću, najmlađima, je sada mnogo lepši, mnogo bezbedniji i uredniji nego što je bio ranije. Ja se zahvaljujem ovom prilikom roditeljima sadašnjih naših učenika, pa i nekadašnjih učenika, pre svega gospodinu Eskiću, ali i Marku Gligiću i Radi Obradoviću, ljudima koji su našli način da ulože svoje vreme, finansije, svoju volju i sredstva i učine nešto dobro za našu školu. Svakako će nam i trimer biti od velike pomoći. Kako se zoveš? Matija. Jel ti lepo sad ovde se igraš, ovde sa drugarima? Da. Gdje najviše voliš da se igraš? Ovde. A ti kako se zoveš? Uroš. Volim da se vrtim. Da se vrtiš. A ti kako se zoveš? Sabrina. I gde je tebi ovde najlepše u dvorištu? Na Ljuljašci. A ti kako se zoveš? Marko. A gde je tebi, Marko, ovde najlepše? Da se igram. A gde? Na Vrtešci. Aha, a jel vole i drugari isto tako, jel? Da. A ti kako se zoveš? Anđela. Anđela, kaži mi gde je tebi najlepše, gde ti najviše voliš da se igraš? Na klackalici. Za kraj izvučen je zaključak. Interes su naša deca, jer su ona najbitnija. Ostalo je da se uradi staza do vrtića i da onda sve dobije normalan izgled. Borimo se za svoje selo i interese naše dece. Mi radimo, a drugi neka pričaju, izjavio je Branislav Eskić.